Lep je povod u svakom slučaju. U predvečer je praznika ove crkve, a sve vreme dok smo radili na ovom projektu, da ga tako nazovem, to je sada moderan izraz, došlo sam do zaključka da su čudni putevi Božji. Jednostavno imao sam sreće i zadovoljstvo tako da u jednom trenutku sarađujem sa gospodinom Mitićem. To je jedan slučajan susret koji se izrodio u nešto mnogo jače, a korak po korak došli smo i do našeg čuvenog akademskog slikara Časlava Colića, freskopisca i uglednog kopista. Nekako smo se našli na jednom zajedničkom zadatku, a to je da vrednosti Ponišavlja, Pirota, u ovom slučaju najviše, afirmišemo na pravi način. Informacija koju smo dobili od Dragana Mitića krenula je ovako da raste. Zdušno je to prihvatio Časlav Colić, ono što bi se reklo na prvu, i već smo sada došli u situaciju da možemo taj rad na neki način da pojavimo širokoj javnosti. Radilo se temeljito, radilo se sporo, radilo se i dugo, za nas predugo, ali jednostavno takve su okolnosti bile. Dragan Mitić je rodom iz Vraništa, naš čovek, po profesiji je predstavit će se, dugo je radio u Beogradu, u Novom Sadu i sada je tako na službovanju penzionerskom u Beloj Palanci. Vreme koje je upotrebio za istraživanje prvog Ponišavlja, sada je potrošio maksimum sebe i energije da afirmiše i pojavi istorijat i prave činjenice vezane za ovaj manastir, naročito za ikonopisanje unutra, i kažem, došli smo u situaciju da je knjiga data u štampu i jednostavno smo čekali i na Časlava Colića da to u jednom paketu bude predstavljeno javnosti. Znači da imamo čime, šta da ponudimo publici, da zainteresujemo javnost i da kažem zajedno sa kopijom freske i knjigom autora krenemo u maksimalnu prezentaciju, ne samo u Pirotu. Odabrali smo staničenje i pogodilo se tako, obzirom da je ovde izvor i to je tu nastalo. Sledeća stanica je Pirot, a dalje tako interesovanje je veliko i iz Vojvodine, o tome će Dragan verovatno nešto reći. Normalno je tako da je odrađeno sve kako treba, da su koraci napravljeni u skladu sa svim propisima, da je dobio blagoslov vladike Niškog, da smo išli na razumevanje tako meštana Staničenja, da nam je predsednik mesne zajednice Staničenja uvek izlazio u susret, otvarao krpiju, dok je Časlav fotografisao, slikao i na kraju i uradio fresku.